Još jedan nesrećan poraz naših rukometašica na domaćem terenu. Iako ih ima samo 11 zdravih i trenutno sposobnih da se takmiče i to ne bilo gde već u Superligi, smogle su snage da budu ne samo dostojan, nego i većim delom bolje rivali. Ali snage i sreće nije bilo dovoljno da se utakmica završi pobedom. Ceo tim igrao je dobro, a već po običaju kapitenski uzorno i najbolje odigrala je Jelena Bursać. Nažalost, na kraju je bila i najtužnija, jer je isto tako kapitenski i hrabro preuzela odgovornost na kraju utakmice. Što se tiče Superlige, sledi pauza zbog aktivnosti reprezentacije. Naša Jelena je kandidat za reprezentaciju i mi joj želimo da je gledamo na svetskom prvenstvu, a što se tiče ostatka ekipe, želimo im brzo oporavak i uspešan povratak i nastavak takmičenja. Pa ništa, ocenio bi ovu utakmicu kao korektnu. Kako smo mi pobedili, tako je mogu i domaćin da pobedi. Nijanse su samo na kraju odlučivale. Borba je bila ravnopravna tokom cele utakmice. Nama je izuzetno značajna pobeda. Kao što smo i najavljivali, polako se uigravamo, znači pošto smo imali neka pomeranja i novi smo superligaši, tako da je nama startno malo bilo pobrkano, ali iz utakmice u utakmicu pokazujemo da smo sve uigraniji i uigraniji, što je i osnovno što nam treba. Naglasio bih jedino da smo bili znatno oslabljeni, jer glavni organizator naše igre, nažalost, je slomila nogu i nije bila s nama na utakmici, a sigurno bi dala još veći doprinos na ovoj utakmici, to je naš kapitan Marko Beljić. I čestitao bi kako domaćoj ekipi, tako i svojoj ekipi na požrtvovanosti i mojoj ekipi na svu sreću i na pobedi. Ja bih čestitala protivniku na fer i korektnoj igri. I drago mi, mislim, u ovom momentu sad da se oni ne naljute, što smo ipak uzeli ta dva boda, pošto nam stvarno mnogo znači. Vidim da vraćamo onaj stari duh Vojvodine, koji nam mnogo fali ovih par utakmica prvih. Tako da, borbenost mojih igračica znači nije manjkala ove utakmice, znači izgledali smo u momentima kao da smo jedna, tako da na kraju je verovatno to i prevagnulo. Ja ću prvo čestitati gošćama na osvojenim bodovima, a mojim devojkama na stvarno na dobroj igri. Mi nastupamo sa 9 devojaka i 2 golmana i vrlo sam ponosan na sve ovo što prolaze ove devojke i ovaj tim u samom radu, u samom načinu rada, pristupa i izazovima. I ovog puta kao i u 4 utakmice u kojima smo, da kažem, u jednoj utakmici izgubili bod, u 3 utakmice izgubili oba boda, Inđija, Knjaz i ovo. Sport je zato i lep, rukomet je zato i lep. Čestitam na zasluženoj pobedi ekipi Vojvodine. Nema razloga da se mi ljutimo. Sva odgovornost je na nama. Tražit ćemo način, snagu Jelanda, ove devojke u vrlo teškim sad okolnostima nastavimo sa ovakvim žarom i da radimo i da igramo. Ja sam ubeđen da ovakav pristup, ovakva posvećenost, ovako mladih devojaka će da vrati i rezultatom i da opravdamo poverenje kluba koje je ukazalo našim mojim angažovanjem i angažovanjem svih ovih devojaka.